da se pripremiš za kačavendu. Miran, Miran. Tvoja mama voli. Uvidio sam te, a prvo udra si mi ožijek, sram te bilo. Imam ožijek od dva preca srca. Pa ti pokažem ožijek. Ajde. Viš da si mu udario, brate? Bilo može. Dar mi se. Miran Keru! Mi rekao, kako je kad ti je mama kurvetina? Jel ćeš ponovno da slu? A kako je kad ti je mama kurvetina? Ma, advokatice samo tuži. A ti peder šugari. Samo tužbe. Kako je kad... Samo tužbe. Zašta tužbe? Zato što ti karo mamu i zato što ću karam opet. Tužba. Ja te napravio pička ti materina. Ja te napravio pička ti. Ja sam ti tata pička. Ja sam ti tata pička ti materina. Ma ja sam ti tata mamu i jebem onu iz Palmotićeva. Ma ja sam ti tata. Ma ja sam ti tata bre. Kupi patike s razmerne tvom broju nogu. Nemoj da nosiš patike 10 brojeve veće. Čuti, Filip car, ovo je Filip car s AliExpressa, gledao je Filipa cara, skidao njegove pokrete, Mulosi, Majo Marinković, prošle sezone, pa si dobio korpu, to je šut u duplu od Majo Marinković. Zamisli koliko dobro. Dobio si znači, pedalu ja od Maja Marinković. To je nivo znači, Sara Marbelja. Maju, ali sam ti jebo mamu Tatjanu. To je nivo Ivana Kaneški. I te neke sitne ribice. To Tatjanu su tvoji nivoji. Tatjanu da stani. Je klinke. Tatjanu stani. A od ozmi gripa dobijaš pedale. Tatjanu stani. A znaš da ti mama ima šugu isto? Tužbe, znaš da ti mama šuga isto? I brojati pare, onako sa užitkom, 100 evrića, 200 evrića, 300 evrića. Ne, tvoju mamu za 20 evra jebem pička ti materina. Do 8 hijet evra, pojenoj tužbi, lepo ću tužbe naplatiti. A plati ti autobus, vadi, vadi, sve pare, sve pare, bre. Pare, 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 volim samo pare. Moje duši napaćene, samo pare fale. Pare, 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 volim da me kvare. Nove ili stare, važno da su pare. Pare šuškaju, pare zveckaju. Zato pripremi pare na sudu da mi platiš. Pa da, da, koji prošli govijek? Dajte mu povoda. Dajte povoda za prošli da... Ali zaradit će tvoja mama za tužbu dok je budem kara. Lesi se vratio. Mamu, 20 po 20 evra mama zaradi za tužbu. 20 po 20 evra dok je kara mama zaradi za tužbu. Viš kako te ja upadim? Si ne vajao. Nećeš dobiti slatkiš. Jeli, Brajzerova, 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 što si izgubio? A što si treći, Brajzeru? Mislim, ker ili si svinja, šta se uči? Ne, ne, mama ti je ker jer mi je pušila kurac. I klečala pre nama i puzila dok mi je pušila kurac. A ja ću ti na leto. Ja ti na leto. I PK Janjušu. Ja ti na leto snimim. Kako PK Janjušu? Ja ti na leto snimim mamu Kerušu kako puzi i puša. Ne, ne, ja ti na leto snimim. Objeli me na TikTok, na Instagram. Pa ti da viš kako ćeš onda da budeš viralac. Ne mora mama da ti plaće po emisijama. Nego je ja snimim kako kleči, puzi i puši kurac. Jojo, da si ga probavio. Što je tužba, što ti je mama kurvetina koju ću da snimim kako kleči, puzi, puši kurac? Pa bit ćeš viralan, mamu ti jebem. Pa ja ću ti namestiti tebi mamu kurvetina da budete viralci. Ne, ja ću da ti sredim da ti i tvoja mama kurvetina budete viralci. E sad će, ja ti obećam, sad ćeš da vidiš šta je... Batmanu nemate nigde propasti. Ne, nego 4300, pička ti mašta. Ne, 4300, što je opet manje nego kućini koje ti je pušila mama. Da vetar jače bude. Znači 4300 lajkova i opet je manje nego što ti je mama pušila kućina. Sloj izvire iz tebe, sujetan, pakostan. Sitan i mali, ti si mene mali zoveš tvoje mame sperma. Mali čovjek koji ima dušu malu. A što je Tatjana najveća kurvetina? Ja tebi porodice vređati neću. Mam ja i moja porodica ćemo te jebemo svi na gomili i tebi i tvoju ja mamu kurvetinu. Ja tebi porodicu vređati ja i cijela moja porodica. Ja ne i svi moji drugari. U mom bokoparu te sfontu ne postoje mama kleči, puzi. Ja sam mama kleči, puzi. Ja za razliku od većine drka puši, drka imam zanimanje. Radio u Tiršovoj, radio u Kliničkom, radio u Kovidolici. Ti mi kao slugu kupatelu.
Tako da, ja za razliku od tebe zanimanje imam, a ti si osoba bez zanimanja i tvoj zanimanje vokabular je prost, mama kurvetina koju jer si sam po sebi prostak. Ma zanimanje mi je mama kurvetina. Ja prostak nisam, ja ne psujem porodice. Ne, ti si šugavi pedera, mama ti je kurvetina. Ja samo govorim istinu i upadam u metu, u centar. Tamo da vas najviše boli, tu udara. Jer si, treseš se od kačavende, sročana, ne smeš da ga pomeneš, jer si se uplašio. Ne, to je Uroš Radić što ti jebo mamu. Uroš Radić, što ti je tata. Ja sam ti tata. Alo, ja sam te napravio, pička ti materina. Ne bitan, džabča džabaka si. Pa tvoje mami najbitnije je. Kad izađem ja ti pošaljem šta mi tvoja mama hvala. Ja ti pošaljem poruke koje mi tvoja mama hvala. Ne možeš da sediš sa nama. Ja ti pošaljem poruke koje mi tvoja mama hvala. Ne bitan si, mene. Kad dobiješ 300.000 pratioca, javi mi se. Kad dobiješ 300.000 pratioca, javi mi se. Džabe se mešu, brat, Ivanu Marinkoviću i Jeleni Marinkoviću. Hoćemo da kažemo adresu. Hoćemo javno da kažemo adresu od mame, od pedera. Ivanu Marinkoviću. Uzimo si stvari od Ivana Marinkovića. One sezone si se strosao. Uvlačio evo ja ti sad Ivani, kažem, odmah ulica do Baštenske, hoćeš javno da kažemo adresu i broj tvoje mame. Hoćeš javno da kažemo da ti svi jebu mame. Da bi bio u temi, to jest u priči, ali si u suštini evo ja sutra kod Bibera, evo ja sutra kod Bibera, otkrivam javno adresu tvoje mame. Može li? Znači ti znaš koja je ulica do Baštenske, ja sutra javno otkrivam adresu tvoje mame. Slobodno! Moj ne žive u tom mjestu, a ti samo tušne. Ne, tvoja mama živi u tvom mjestu. Da si mi mamu vređao. Ne, mamu ću da ti jebem, tatu ću da ti nađem, a tebe ću da stavim u koritu. Da se kupaš. Evo, osoba preti, osoba ovo izgovara što izgovara. Ideš u koritu da se kupaš, sine. Ali ću te pustiti da smrdiš i da uživaš u svojoj nebitnosti. Ideš u koritu da se kupaš. Dok ja uživam u bitnosti. Mamu jebem, mama plaće, sin se kupa u koritu. Tatjanu stani, ne Snežu, Tatjanu stani, ne Kristinu, Tatjanu stani, Tatjanu stani. Fali ti, ja ću... Ne, ne fali mi, fali mi Tatjana stani. Jašara, pod hitro ući, fali mu. Ali pre toga račiš u zube, operem ti jezik. Operem ti mami, kurvetini zube s permu. A brate, neće ti se dok pričaš. Tako je, a što si se uzbudio? Jeli, pičkice? A gdje je mama iz Palmotića? Čuti mi je. Ja ovako mogu da sudim. A mama u Palmotiću? A ti ne možeš. Ja mama u Palmotiću ili u Podrugu? Kako kršiš pravila? Ja se mama moli i koja mi je gledala? Kako spadaš kad ne smera se spava? Ja se mama moli i koja mi je gledala? Kako ucenjuješ? Jel u Palmotiću ili u Podrugu? Kako glumiš neku silu i predstavljaš sebe kao famužjaka? Da vetar jače bude, dubite, koliko si sitan, mizeran, nebitan. Ti si jedan krpelj koji se kači i smeta. Na tvoju mamu. Tako je, samo psuj, samo psuj, samo tužbe dobijaš i samo ću pare na tebi zarađivati. Ja ću da zarađam pare na tvoje mami. Uzem, iskaram ti mamu, pošaljim na 5-6 njih da iskara po 50 evra svako. Koji će mi doneti puno para. Eto ti dve glave dnevno. U koliko para? 4 lika dnevno, dve glave. Ne, ne, na tvoju mamu. 100 evrića, 200. Ne, ne, ja na tvoju mamu 200. 300. Ne, ne, ja na tvoju mamu 200. Ali, Boga mi zove krelete koji si izneo, jer u 21 evrića ću dobiti na sudu. 21 evrića. Ako platim. Kako pozajmuješ garderobu od drugara u svojom svetu, pa ih moliš da ti poslije ove zone. Ne, nego pozajmujem drugare da ti karaju mamu da ja zaradim pare. I si smirio Carol, hoćeš još? Ne, hoću još. Ajde Carol. Ajde. Tako da Carina će dobiti tužbu ko vrata. Jebem ti mamu spermulju. Jebem ti mamu spermulju. Jer znaš da ti je mama najveća spermulja u selu. Jer znaš da ti je mama najveća spermulja u selu. Mama ti je najveća spermulja u selu. Onda je odjedno napušao. Mama ti je najveća spermulja u selu. Izjavio.
Ostanite obojica dobro. Jer... Mama ti je najviše tarulje. Onda se je izjavilo ljubav jedni kačavendi. Gde je odlepio za kačavendom. Od jednom naprosto Ivana Kaneški iskoristio devojku koja je... Ne, mamu sam ti iskoristio. Ne, mamu sam ti iskoristio. Za seksualne odnose. Mamu sam ti iskoristio i tebe sam napadio. Ne, mamu sam ti iskoristio. Tako je, njih sam jebao, tvoju mamu i dalje jebao. Jahmić, gde je zabio nož svom prijatelju Gazdi. Ne, nabio sam kurčinu tvoje mami. Gazdi je nabio nož ali kurčinu tvoje mami. Tako da će ga Janjuš uđe da budeš u kazni. Jer si ne bajao kjer. Ne, mama ti u kazni. Možeš da budeš poslušan kjer. Ne, mama ti je poslušan kjer. A bio si jako nesposlušan kjer jer si muvo od Gazde bivšu devojku. Zarad piva, ali naše fora, ti sve to radiš. Božo, ne sveš da budeš ovde jer će te kazniti kad se ugase svetla. Ne, neće te kazniti, ne veruš. Ne, neće te kazniti, ložite, neću samo spavati. Ja ti kažem zbog tebe, jer niko ne sve kad budu ovde. A ne piše u pravilu. Šta? Kad se ugase svetla, onda budu je svi da budu ovde. Pa ne smiju da spavaju. A u mraku, sve da budu ovde. Samo ne smiju da spavaju. Ne smiju da spavaju. Jebem ti mamu lažljivu onu kurvetinu, sidašku, pičku i spavaju da će me bolesti na lekovima. Onda se izvinjam. Pička ti materina i sedi tvoje mami na lekovima. Nema te nigdje, pogubio si se u svoj igri. Ima me kod tvoje mame u gulji. Ima me kod tvoje mame u gulji. Jebem ti mamu u dupe dok je jebu ostali usta. Uš ovde, ja u dupe jedan usta. Ja u dupe drugi usta. Ja u dupe drugi usta. Ja u dupe drugi usta. Ja u usta drugi dupe. Ja u dupe drugi usta. Ja u usta drugi dupe. I u pudepru. Ajde. Gde spavaš? Ajde, uzbudio si se mnogo. Ajde, uzbudio si. Da funkcionišeš sada. Ćao, sine. I čekaš gastu. A uzbudio si. Da se da ti... Da, pomilovanje. Pomilujem ti mamu kurvetinu i spavno ti će... Tako da, pomilovanje ćeš tražiti od Gazde. Tako da, Keru, drago mi da sam te učuto. I sad čuti, Keru, šš. Kako ja učutim Kerove? Tako ti mama šišti kad... Čuti, budi poslušan. Ja ću od represirati. Kad je staram sa 10 ljudi u ustaju bulju. Tako je, Keru, čuti, budi poslušan. Jedan u ustaju, drugi u bulju. Ovako mogu do preko sutra. Jedan u bulju, drugi. Jer si se učutao. I ne možeš do preko sutra, jer si preko sutra već na lekovima. Tužbe. Tako je. Tako volim kad Kerovi čute. U, kako me to pali. Kad Kerovi umirim. A gde bežiš, pičko? Nigde. Hoćeš kod evre? Da hoćeš ponovo. Tako da si se zavozi. Evo ako mogu. A što ti Kerovi ne pse malo? Hoću. Ne, hoću. Ajde, pusti Kera. Ne može, proti mene nema argumenta, nema ništa. Zavozi se. Argument mi se mi mama najveće prvače ništa. Kažem jednu kojeg ljubiš. Kažem ja tvoje mami. Evo ja kažem tvoje mami. Tatjana, smiri sina. Tužba, samo tužbe. Samo tužbe. Samo tužbe, lova. Lova. Ovo ću dobiti na sudu. Pa vidio sam prošle godine ste šamarom kog kjera, pa nisam jednu tužbu dobio. Tako da prošle sezone ušao je sa pričom da je glumio Filipa Cara. Ne, prošle sezone sam te tuko kao kjera ovde. Maja Marinković, pa ga Maja Marinković čutila u dupe. Prošle sezone sam te tuko kjera, nisi imao 100 eura za jednu tužbu. Se javiš i da napravim. Prošle sezone sam te tuko kao kjera. Ruše patka mu se! Vidio mu se! Ovo je seksualno iznumiravanje i radit će dobiti tužbu. Ne, seksualno si uznumirao mamu! I ovo će...